Oh, man. Ovo je treća noć. Laku noć u Torontu. Gledam koža, kosti, meso. I to slučajno počeo gledam meso. I srce mi se stisne. Pa suze od smeha, pa znoj na nogama od muke, pa punim pepeljaru, pa peti kapućino, da pohvalim celu ekipu te serije. Vidim, sad gledam ovu zadnju, ja od naopako. Amen, da vam čestitam. Ja sam znao ove neke ješe producente Sopranosa. Ja mislim da bi vam oni zavideli stvarno. Amen. Tako, Vujke, vidim da si prvi na špici. Svaki put. Aj malo da vidimo to isto tamo pre, za i posle 5. oktobra u Beogradu, šta se događalo u pičku. Da ne bi počeo ja da pišem scenarije Vujke, Vujke, nego počeo sam da slikam srpsku zastavu. Uzeo sam boje u Dollar Storeu, veliko platno, izlo imam ovde, da slikam za nas, sve Srbe, srpsku svest, srpsku dušu, srpsko srce, man. This is a difficult times, but we will be okay. I naslikaću, nacrtaću srpsku zastavu. A šta će na njoj sve da bude, men? I drugu stvar što sam primetio na Informeru, ovaj gost centralnog dnevnika, by the way, Vučku želim sve najbolje i najbolje grobno mesto, ako i to je najbolje. Negde tamo kod njegovu selu, kod Ivanjice, ovde imam jednog Nikolu, on je, njegovi su iz Ivanjice, kaže, znati celu familiju. Kaže, bili ste hajduci. I Babić, to je valjda onaj helikopter, avioplan, ili ne znam u skupštini šta je priča. A skoro svi voditelji, gosti, ne samo na Informeru, nego svim ovim drugim kanalima. Osim Velje Abramovića, glupog Velje i ovaj Neša Mnoša, oni ne govore nešto što ja ne razumem. Ali da je tolika epidemija toga u Beogradu, pa vi ste svi zaraženi. Mali mozak vam je zaražan. Neću da vičem, cimerka mi spava. My name is Dušan. I live u Torontu. Ljudi, šta vi pričate? Sad ne mogu da imitiram koliko sam gledao tog Babića pičku. I voditeljki, i svi. Today we, no, na srpskom. Kaže, sad ćemo pogledamo prilog. Šta je to? Šta je to? Ja znam da je to virus neki koji su vam preko
nekih talasa preko etra gurnuli. A zar ste vi toliko zaraženi, jebate? I... Vidim da je Zvezdara teatar bila ova srpska TV. Toronto je objavila danas 9 minuta nešto. Zvezdara teatar. Hvala Bogu, ja ništa ne znam šta se događa u Zvezdara teatru u Torontu. I... Da. Ako sada mi Srbi, vi Srbi u Beogradu ne izgurate, e onda ne, nisu nam, neće nam biti ni krivi, ni Vinča, ni Turci, ni Kralj, ni Tito, ni Milošević, ni Vučko, ni ja, ni Veljo glupi. Jel to koju su vam nagaznu minu stavili, e hvala Vučku, ono kad sam čuo od ponedeljka naše službe ima da obrađuju sve kriminalce sa Kosova. I a tako da mi se malo stisne i srce, pičku materi. Onda imam tvrdo govno, pa cimerka prolazi kroz ono svoje, a prolazi, ona je to i ranije prolazila, nego ona to i ne zna, pa ja znam, pa me pita. A ja sve ublažim kroz šta ona prolazi, pičku materi. A mogu da vam kažem, vidim da je Maserati otvorio tamo salon neki. Svi Srbi, svuda u svetu. Evo, ja vas molim ovde u Torontu. Živim ku bubreg u loju, imam male troškove, srećan. Ribe me gledaju i mlade i ove srednje godine, ove bogate su sve obradio u mom kraju ovde. I uživam sa cimerkom, ja legnem oko 3-4, ona se budi oko 5, a legne oko 6 popodne, tako da ona čuva mene, ja čuvam nju. I stvarno smo duhovno na ivici. Rasturit će vas droga, te klince. Taj TikTok i ne znam šta. Tako da sada mi koji smo svesni, duhovni, sa dušom, sa duhom, moramo da progovorimo na bilo koji način, da pomognemo jedan drugom, da saslušamo jedan drugog. Jel ima da vas odvedu, ma kakvi ova koža, kosti, i meso, to je dečija igra. Ali su oni ginuli za tu svoju Republiku Srpsku, a vi, jebeni Beograđani, ste, iako niste homoseksualci, sad će me Google zabrani opet, niste ni pederi, glumite da jeste, a u stvari jeste, pa vam je lakše kao vi glumite, a ove ribe su kruveštine, ono, mislim, to nema veze. Ubili su seks, ubili su pogled, ubili su vođenje ljubavi, ubili su smisao. Jer vođenje ljubavi je da pravimo srpsku decu, a ne da imate lažni orgazam. I onda...
Tako da, da sam morao da ukinem tog Babića i ne znam da Vučku kažem. Ja sam primetio kod ovih drugih na ovaj NATO televiziji 1 i NATO nova televizija, ne znam šta, to je bolest. Ja sam pre mesec dana ili koliko kad sam to video da je to bolest, da su vas zarazili, jebote Boga. I to elektronski zračenjem tih nekih 5.5G, niko o tome više ne govori, jebote Boga. I naslikaću tu srpsku zastavu, šta će na njoj biti. Ako uspem malo da odslikam senku moje duše i moje cimerke, idem da nastavim da gledam ne znam koja je šesta epizoda i svaka vam čast. Gledam ovaj, u klinču, to je kurac palac. U klinču, to je to. To je taj pišljivi Beograd u klinču. Ona mala čerka što vežbe boks, ona je okej. Okay. Glumci su okej okay, i produkcija je okej. Okay. Suštinu oko 5. oktobra. Budimpešta, Pariz, Beograd, kako su nameštali ove službe raznorazne, kako ste prodali Srbiju, majku vam jebem u pičku. Ovde u koži, kosti, mesu, psuju, jebu materi, jebu se, super scene i ribe su dobre, su imaju dobre sisaje. Ali je mučno. Tako da i Dodiku i svim Srbima, moji su poreklom iz Bosanske Krajine. Zato mi je i srce u Republici Srpskoj. Ja drugo srce nemam. Nije to beogradsko srce, moj džedo, njegovo srce. Čuvajte mi Republiku Srpsku šta god. Ako treba, vratit ću se ja u Vrtoče kod Bosanskog Petrovca. Kažu ja to pripada muslimanima sada. Groblje moje majke, oca, njihovih. A majka i otac su sahranjeni u centralnom groblju, autobus 26, pre braće Jerković. A ja ću sam sebe čekam da im cimerka da mi malo ojača, da oštri moju dušu i ako treba dolazim. Dolazim da, mada mi je muka Beograda, a kako je to bio lep grad. E da, i Šapiću čestitam, ono super izgleda i dobro je vreme. Family day, porodični dani u Beogradu, ima nade, samo mi moramo da se borimo svaki dan. Ovo nema holiday. A tu, ta džubreta tamo što oni su š kategoriju u odnosu na kakvi smo, kakva je opozicija bila komunistima, koji su to bili jaki intelektualci. Kod ovoga Basara, vidim, onaj Cvjetićanin bio gost, a Basara ovako, ništa ga ne razumem. Mada onog Cvjetićanina znam. I mislim da je sačuvao on malo neki obraz, mada mu ubili mu šefa, jebote. A vidim da su snimili film neki ili seriju o ubistvu Đinđića. Pa neka bude i to neki početak oko 5. oktobra. A dosta aktera je tu živo. A meni su selektivno slali kroz maglu
sve te fajlove, ko, ne znam, što rade ovi profesionalci tajnih službi, sve o vama, tim učesnicima 5. oktobra. I sad je meni moja dilema, ako počnem da otvaram to, ja ne mogu da sačuvam to za sebe, morat ću prosledim nekom. A to sam dobio od ovih ovde, ne od naših. A kad kažem ovi ovde, to je i južno od nas. Nego, to je ozbiljan posao. A gledajući meso, kožu, kosti, kad mi se skupi kiselina, ja volim nekog pljunem u čelo, među oči. A ovo je, sad razumem mog Ćaleta. Niko nije mogao da ga izda. Jer oni su odavno dobili, odmah dobili metak u čelo, mislim, za vreme rata. A onda kad je počeo rat u Bosni, njemu pukne srce. A ja se sad malo osjećam da mi ne pukne srce, ali valjda u godinama je biga. Postaješ emotivac, mada jurim ja ove. Ja sam seksualno, ja vodim ljubav skoro svaki nedelju dana 3 puta. Jer imam tu mušteriju, a ne naplaćujem. Tako da, Nešo, Nošo i ti, Veljo, to je od Boga. Nema plina. Nego neki ovakav video od pre godinu dana dobijem poruku od YouTube-a, kaže, ne znam, koji minut tamo nešto, kaže, nećemo da te blokiramo, ali i onda mi stavili da nije za mlađe od 80, pa moj nijedan video nije za mlađe od 18, ni za starije od 100. Tako nisam čekirao šta je to, mislim, i boli me patka koja pliva preko Save. Inače, sve ovo, 3 dana sam uzeo off. Od English speaking, svega u pičku mati, samo na srpskom, Cimerka, srpska televizija, sve živo, ono, da se odmorim, jer ovo sve, ova puca u pičku mati. Sinoć, na primjer, nisam gledao ništa. A to sam znao, ono kad su pukli onaj konzulat, 2 dana pre toga sam znao sve ovo. I rekao, neću da ih gledam jer svi lažu. I to ne da lažu, nego te gledaju ovako u oči i kaže, bršu pičku. A to je masovno. Od vrha piramide do dna. Tako da čuvajte svoje srpske duše, svoju decu, budite jaki, umrite ko Srbin, ko čovek. Gledam, ovde ima popa, a ja znam sve ove vladike popove, ono od ranije, jer sam ih snimao i pomisli, ne znam, neko je komentarisao, kaže, ovi što ne veruju u Boga, oni kažu, Bog je u njima. To sam i ja mislio. I onda se pomisli, rekao,
da sam ja sreo nekog pravog vernika, da bi me povukao i ja da budem pravi vernik. Iskren, pošten, ne lažem, ne kradem, volim žene, pravi Srbin. Da je bilo nekog vernika koji je ko ja, valjda bi pošao za njim. A ti vernici, to je problem crkve. Ali oni moraju da rade na tome. I to što hapse tamo po Kosovu, neću o tome pričam, živela srpska svest. Beograde. Da, valjda nije kasno za vas. Za vašu decu je kasno. Kasno za vašu decu. Imajte unučiće što više, pa makar njih naučite kako se voli Srbija. Laku noć. Toronto.